S ove visine vidiš sve, Grune produkcija, ne manja, to je to. Novi Sad emisija, Aaron Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusti beat, oseti rime, to je hip hop, East Coast stil, osvajamo hiljade top. Zdravo i dobrodošli u emisiju Aaron Crafts. Ja sam Nemanja Gruin, a ovo je 7 saveta kako da sačuvate vaš dron od napada ptica. Postoje nekada momenti kada nemate baš mnogo prostora za poletanje sa zemlje, pa je jedini izbor poletanje iz ruke. Tu mogu da se vrzmaju kućni ljubimci, psi lutalice, pa i to može da bude razlog zašto ćete samo na taj način moći da poletite. Ali šta uradite ako ste već u vazduhu, a nenadano se pojavi jato ptica u blizini vašeg drona? Taman ste poleteli, želite da fotografišete ili da snimite nešto, a ptice mogu dobro da zadrmaju dron ili čak da ga sruše. Ako ste u prirodi, izbegavajte predele koji se nalaze u blizini gnezda. Logično, tu je veći broj drveća, a ptice će na sve načine pokušati da zaštite svoje ptiće. Kada se dron približi, ptice mogu biti veoma agresivne i mogu ga napasti. U tom slučaju najbolji način da ih izbegnete jeste da odmah poletite gore. Ptice generalno napadaju tako što sleću na svoju lovinu, a to je u ovom slučaju vaš dron. A napašće ga ako stojite u mestu ili letite polako. Primetio sam da se neke ptice poput lastavica igraju i radoznalo lete oko drona, a golubovi u jatu mogu da nalete na dron i da ga dobro uzdrmaju ili sruše. U svakom slučaju leteće i perje. Veće ptice će, ako ne uspeju da ga kljucnu i oštete, napraviti krug i ponovo probati da ga napadnu. One ne mogu da lete kao dron, odnosno da lete naglo u vis i time ste u prednosti i zato brzo poletite nekoliko metara na gore da biste im pobegli. Obično kada snimam neki objekat, jedan od snimaka je i kruženje, a dosadne ptice mogu da lete za dronom, a samim tim i da vam otežaju posao. Ako kružite pa se zaustavljate i tražite najbolji kadar, ptice će vam ili ulepšati fotografiju ili snimak ili će opet udariti u dron i onda niti ćete imati željenu fotografiju, a postoji mogućnost da dron padne na zemlju. Ono što sam primetio je da kada ste u vazduhu, a duva vetar, snimite to što treba i krenite da letite dronom uz vetar i ptica će tad odustati jer je njima mnogo teže da lete u smeru uz vetar. A ukoliko nema vetra, a ptice nastavljaju da vas prate, prebacite se u sport mod i na taj način ćete uspeti da brže pobegnete od neželjenog društva, a to će vam dati i dovoljno vremena da spustite dron. Tu dolazimo i do 4. saveta i to prilikom spuštanja drona, kada vas prati jato ptica. One će kružiti oko drona i ako procenite da nije bezbedno da spustite dron na zemlju, idite brzo dronom 3-4 metra u vis, pa sačekajte da se one podignu do drona i onda krenite na dole. One neće moći tako brzo da se spuste, nego će kruženjem ići na dole, a vi ćete već bezbedno spustiti dron na zemlju. Znači, brzo gore, pa dole. Međutim, postoje i reflektujuće trake koje nalepite na dron. One rade isto što i mačije oči na biciklu. Nisu skupe, na vašem dronu će izgledati kao ukras, a takođe biti i veoma efektne i korisne. One nisu ni teške, ali imajte u vidu da ćete recimo, ako letite sa manjim dronom poput DJI Minija, sa tim nalepnicama premašiti onih famoznih 250 grama. Nekad se može desiti da i sam zvuk propelera uplaši i otera radoznale ptice, te ako letite malo starijim dronovima poput Fantoma ili prvih Inspira, njihova veličina će, kao i buka propelera, uspeti da ih otera. Međutim, ako letite manjim dronom kao što je DJI Mini, postoje propeleri nekih drugih firmi, a možete da ih stavite umesto onih regularnih. Jedni od takvih su i propeleri firme Master Air Screw. Možda i sama kombinacija reflektujućih traka sa takvim propelerima radi posao, ali efekat je taj da ptice neće prilaziti bliže dronu. A koristeći takve propelere imate i nešto duži let, otprilike ekstra minut ili 2. 7. savet. Tokom oblačnih dana na dron možete staviti i namensko svetlo koje treperi, jer primetio sam ono potpuno odvraća veće ptice od prilaska dronu. Plaši ih, pa ćete moći u potpunosti na miru da radite svoj posao. Dobra i praktična stvar je i ta što se takvo svetlo vidi i sa 100 metara, pogotovo ako snimate predveče ili tokom noći.
I stigli smo do kraja današnje emisije. Mi se uskoro vidimo sa novim pričama, a do tada lajkujte video i zapratite ovaj kanal. Gledali ste Aaron Crafts, ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! S ove visine vidiš sve, Gruner produkcija, Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Aaron Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusti beat, osjeti rime, to je hip hop, East Coast stil. Osvajamo hiljade